ozbiljno, neki youtuberi su radili ovo, ali ja ću to dovoljno. Evo, gledaj mi baku. Evo. Mislim, znate da ja uvek ovako kidam ove čelice, razumeš ono, Evo. Tiramo Bravo Stars. Evo. Evo, vero. Bako, nemoj da zljutiš. Ali prvo, dobrodošli u novom klipu, znači zapratite me na mom prvom kanalu. Imam plave slušalice. Inače, lajkite video ako hoćete da vidimo koliko je para u temi. Dobro, ajmo. Da vidimo da može nešto dobro s tim humano. Tako da lajkite se. Ajmo. Isključit ću facecam. Pa to šta je ovaj čekajte, šta radiš kao zanimanje ostri nos? VTF. VTF. Se izgubio ako ne kaže va, ja ono ne govorim malo. Ja ne govorim malo. Si ne znam kako funkcioniš. Ili ključe sam facecam. Fantastiko, brate, fantastiko reči, ja sam ih... Brate, ja sam najveći komentar od tode, majke. I ovo je u komentarne srke, ali ja ne da pošto... Ola, šečera. Ako ovo ne stane, ovih dana, ne ovih dana, ne ovih dana, ne Ola, šečera. Ola, idemo. Šta? Da igrao mi se telefon, znači išao bi brže. Pa šta ja Skittles, bravo, pa ja jedem Skittles i šta? Pa pudim je, evo. Pa kako mi tako prođe, ja ne mogu da verujem, moguće ovo više. Nema mesta više od tega, ne mogu više stavim pati. Ovako ja si igram sa mojim govnima. Ovo ga je zalepio. Vidite što je napravio čup. A nekad ljudi morali ono rukama bavimo. Brate, staj tehnologija. Bra, bra, anuš. Bra, anuš. Bra, anuš. Što radi? Što radi? E, ovde bih volao da se prozvam majkem.
Znači, ne bi sad i dao se ovdje provozom, bre. To je bio i ti. Ajmo. Da mi idem rad. Ola! Rad, koji gas. Ali ih pokazuje šta radi, niko mi nije jasno, jer po zonu... Naš, šmeger, šta je ovo, bre? Ovo, ali si vidio ko je palo na ovu traku? Aj! Ovako ja nokte svoje, ja ne ih pojedem. Nerealno, kad uziš drvo, brate, i ljuštiš ga tako tanko, brate. Kao kad odeš u onu samoposlugu i uzeš 200 grama, ali sitno naručiš, znaš. Pa da bi dobio napređenje u samoposluži sigurno. Puh! Ne smijem da čujem sad, ali... Dobre! Kako zamogu! Znači, toliko sam se sad iznervirao da tako mi dođe ovo. Druže, vidi što oni rade. Oni napravili... Idemo... Ja odim tamo na kapu i... Ponito, idemo ljudi, ponito. Brate, vidi... Baterije smo dobili. Brate, da vinci biti zavedom. Anka, pusti ovako nešto što niko nema pojma šta se dešava. Svi zvonite. A niko me nije jasno šta je. Evo, šeće. Oti kao da neko dođe i reši, a znate gdje matematike, kažem mu, vidi šta sam ja radio, tipa ništa nije jasno što je on tu rešio, kakav x, y, izložio sam se na mač, znači oni mi bre ovaj striptiz robotski bre, alo, vidio ovo, potrošaj pa nije mi. Dobro. Uplivajte u to, ja to da ti kažem. Razumete, masa puta ubrzanje jednako sila. I ona se izražava u Newtonovima. Kudesta! I šta je, nabacao plato na dasku i sad je ovo še... To bi gumeo ovih, recimo mi, a ovo mene impresionira uopšte. Ovo bi ono svako zrade, rade, realno. Idemo ljudi, to! To bre, ajmo bre! Ko će nama da se sredi? Bacio plato i 2 sekunde posle on napravi ovo. Ajde nemoj da me neko zaprkava. Oh my god. Oh my god. Oh yo. A reči brate. Koliko sata? Ja mogu zatrigati na Minecraft. Vidi ga. Oni, pa, one virši. Jezi. Tako ima neki vibe kada se vidio. I kao onaj pas virši. Vidi ga. A koliko vidite? Vidio se 10 puta, bravo, umeć jednom, brate. Vidio, on je 50. A dobro, nisam jednom rekao, wow, iskreno, to bi bilo to. Izdominirao čeli. Ljudi ne može, a ja mogu. Pa, brate, ja nisam ti gdje rekao. Ajmo, to je bilo to zove video, like, da se vidite. Evo ljudi, da vidimo tap tabom. Pepi. Šeli, dobro. Ajmo gem. To 3 gema, rekao sam vam ljudi. Dobro. 3 gema. Rekao sam dok... dovoljno. Ljudi, mogu da vam kažem da je dovoljno. Imamo jednu partiju ako možemo. Samo jednu ovu partiju i prekidam, znači neću više. Gučeli ljudi, torba.
A, to ću da te izjebem. Toliko nam je ljudi malo f... To, brate, sedam, to! Ljudi, u sljedećoj epizodi otvaramo koliko ću skupiti ove čestove i ja mislim da je za sada dovoljno. I doviđenja ljudi i čao, vidimo se u sljedećem klipu.